I posljima ljudi vraći na drugom kanalu, ja sam Mali Makija, vi gledate reakciju na Like a Boss kompilaciju. Evo ovdje je Instagram, tako da možete me zapratiti na njemu, evo gore. Da, obavezno lajkujte i subscribeujte video. Ja ležim, boli me uvo. I da, bacite like i subscribe, uskoro nova pesma, tako da podržite i nju. I hajde da se bacimo na kompilaciju. I evo nas ljudi, ovdje je Like a Boss kompilacija, tako da hajde da krenemo u Like a Boss, bovac. Ljudi, ovo je sreće levelu milion, bukvalno. Znači, ja ne znam šta da kažem, on je pogodio, brate, a ono, pogodio je sa desne, ne znam više ni strane. Pogodio je sa leve strane, pa sa desne, pa direktno kregle, kugle. Ne znam kako se kaže, pišite u komentarima, ostavite komentar ako sam in right. Kao Mario. Ajmo sad dalje. Ja bi se radovao da sam u njegovo mjesto. Jena, when I fuck you na polis. Najveće. Ljudi, šta je uradio? Kao što ćete vi uraditi, like i subscribe. To je to. Znači, ja ne znam kako je ovo moguće. Jer ja sam uzeo tu, ja kad bi uzeo obično ruke, mene bi to palo. A čovjek vrti ga, ovako. I ne promaši. Ne znam. Ne laži da je Sara TKD ušla u engleski Like a Boss. Saro. Gura faga. Teo da ga nabode u glavu. Najverovatnije to. Ja ovako ne mogu ni sa običnom loptom, izvinite što se maram, stalno ono, ali mora se izvuče 10 minuta video, tako da, ono, 10 minuta traje. Mora se izvuče barem 15, znate. Najveće smo. Šajim se. Najveće. Šajim se. Ovo moram ljudi da zastupiram, ali ovo je nemoguće. Ja ne bi smeo fucking da izađem tamo tako. Stil zut. Znači, ovi su izlamili kičmu 500 miliona posto. Zašto to radite sebi? Zašto? What the fuck are you doing with your lives? Please, stop it. Get some help. Ga i
dao, ljudi, ovo je nemoguće. Kako je dao gol? Znači, stvarno, iskidao ga je. Da, neće biti 15 minuta, bit će 5-10 minuta, zato što mnogo serem. Jedno 20 puta sam zakočio video. Smešno, ljudi. Ali kako? Mašino, zašto to radiš? Svaku čas ovim devojčicama, ja to ne bi nikad mogao. Ja ne mogu ni da krenem, kamo li to. Čuli ste, svi lazim prasito u distrek, ja sam debeo kao autobus. Debeo si kao... kao autobus, glupsi kao globus. Najjači dislike, znači idite i dislikeujte ga, to je najjače nešto. Da, izlazi i remake, autotune distraka, tako da podržite lajkom i to kad izađe. Taman sam mislio da hoće to da uradi. Taman. Ovo je dobro, ja bi se uhvastio i da nisam vozio skateboard. Sapleo bi se i pao bi sve jedno, tako da ono... GG, jebi ga. U to ja mogu da skočim s krova. Nisam to rekao, ljudi, rekao sam ću upalim televizor. A nisam rekao da ću skočiti s krova. Ma ne, nikad ja to ne bi, znate mene. Pa znate mene, nikad ja to ne bi. Ne bi ja to rekao. GG je bi ga. Ovo je lik ima magiju. Ja ovo ne bi mogao ni na podu, kamo li na aut. Wow. Rešio, doktor. Rešio ga. Ove dve baje ovde... Ma begaj bre, PewDiePie, niko te ne prati, samo ja te pratim. Svi prati sa ti Sirius. I Coco Melon. Ovi ljudi, ova dva baje su mogli znome kičmu lagano, tako da ne bih savjetao to da radite, osim ako želite, ovo je za plus 12 godine. 18. Znači ovaj srednjak kad bi nekog udario u glavu, ja mislim da bi ga i cepao lagano. Pao bi ovako, pop, nisam vama pokazao, pao bi, pop i gotovo. Opet nisam vama. Tako da ga poljubi, to svi znamo, ovo je trend bio. Devojka, pljas preko usta, bre. Lepo su mi obrove. Najveći su. GG je bi ga. Ha, eto.
Da, ljudi, ovako nešto se meni desilo u prodavnicu. Bili smo moj drug i još jedan drug. Ja sam se zezao sa drugom i uzao sam u flašu sa sokom. Bilo je u kesi i kako sam je povukao, kesa je pukla i ona pala jedan, drugi put i stala je kao bottle flip, ako znate. Pijete trenutno, da. Ups. Brat kralj, brat kralj, Bog otac, nema jače. Smuo se, brat, smuo se. Samo je kop kop i gotovo. Da, ljudi, subscribe. Subscribe. Lupite do rete i subscribe, bre! Ja sam Mali Maki. I ništa, ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Šajim se. Imam još malo. Evo me ljudi ovdje, to bi bilo to za ovaj video, nadam se vam se svidio. Ono, tu, zapratite svi. I to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Podržite ga lajkom i subscribe-om, uskoro izlazi pesma, tako da i nju podržite. Veliki, veliki pisma, brothers!